Generalni direktor Hemofarma tokom posete nije propustio priliku da iskaže zadovoljstvo zbog uspešnog poslovanja kompanije na čijem je čelu. Više od 4 decenije koliko ova firma za proizvodnju farmaceutskih proizvoda privređuje u Šapcu, uspešno odoleva svim tržišnim uslovima, a za svoje mesto i pored brojne i jake konkurencije, izborila se kvalitetom i kontinuitetom, između ostalog zahvaljujući vrednim i odgovornim Šapčanima koje upošljava. Let me first say that actually not Hemofarm is all. Hemofarm je značajan za Šabac, isto toliko koliko je Šabac značajan za Hemofarm. To je veoma važno što želim da naglasim, jer smatram Šabac našom drugom kućom. To je naš drugi najveći pogon u okviru naše kompanije i dosta ljudi, dosta vrednih ljudi radi ovde u Šapcu i svi oni rade jedan izvrstan posao i ja sam zaista srećan što imam priliku da dođem u ovaj grad. I s obzirom na taj, imajući u vidu taj vredan rad svih ljudi ovde koji zaista rade odlično, imamo jedinstvenu priliku sada u Šapcu da ulažemo dalje, da uvedemo nove lekove koje ćemo proizvoditi i zaista se radujem svakoj prilici da se vratim u ovaj prelepi grad u koji je zaista vredi ulagati. Grad će se truditi da osluškuje i isprati potrebe privrednika koji posluju u Šapcu, istakao je gradonačelnik Pajić. Kompanija koja u gradu Šapcu posluje već 45 godina i poslala je neodvojiv deo Šapca i njegove privrede, zapošljava oko 560 naših sugrađana. Oni odlično posluju, ali ono što je dobro, oni zaista brinu za zdravlje ljudi. Svoju društvenu odgovornost pokazali su i prilikom COVID-19 i proglašenja pandemije prošle godine, kada su uplatili značajna sredstva u budžet grada Šapca za iznalaženje rešenja za izlazak iz te teške situacije. Kompanija Hemofarm je kompanija koja treba da se razvija i grad Šabac će uložiti sve svoje kapacitete kako bi izašao u susret kompaniji i pomogao da zaposli još veći broj naših sugrađana, ali i da ostane i posluje na našem tržištu. Na sastanku su izneti i planovi kompanije Hemofarm za naredni period, koji se između ostalog odnose i na proširenje palete proizvoda.